vašu čast i povodom vašeg uspeha i rezultata na takmičenju. I ove godine, kao i svih godina unazad, dostojno ste reprezentovali našu školu i grad Pirot. Svuda gde ste takmičili, ostavili ste zapažene rezultate i ja vam u ime vaših nastavnika, a i lično, čestite na tome, zahvaljujem na svemu što ste uradili i želim vam da i svih narednih godina tokom školovanja ostvarite još bolje rezultate i da razmišljate na najbolji način i vas i sve nas koji radimo i nagradimo na neki način, a i ovde da se okupimo, da vam to priuštimo neku malu svečanost. Priznanje za Todora Mijatovića, prva nagrada na konkursu za aeronautiku. Drugo mesto za Đorđa Cvetkovića, takođe u matematici. Petar Vidanović, treće mesto iz matematike. Pavle Jovanović, takođe treće mesto iz matematike. Ćirić, Jelena Mančić, treće mesto iz matematike. Željko Mitrović, treće mesto. I Nemanja Živković, takođe treće mesto. Andrija Stavić Mladen. Marini Nikolić, učenica.